V Ljubljani so vas še prejšnjo sezono povezovali z mestom glavnega trenerja nogometnega kluba Olimpije in takrat ste imeli slabo komunikacijo z vodstvom in takrat ste dejali, da nikoli v življenju oziroma niti za milijon evrov ne bi več stopili na klop Olimpije. A to še drži leto kasneje? Nije istina, sine moj. Ja bi se sramio kad bi tako govorio. To je, neko si dozvolio pravo da slaže. Taj ko je to napisao, on je jedan običan lažljivac. Dobro, ampak a vas morda še vedno zanima mesto glavnega trenerja? Ja bi još platio da sam mogao doći u Olimpiju, ali je se predsjednik promijenio. Mandarić izgleda da on je malo šovinista. On teško angažira Hrvata. Ali ja nemam ništa protiv njega, on je jedan iskusan trgovac, jer njega isto šport ne interesira puno. Trgovina i engleske klubove koji ovdje Kopar svojevremeno imao, tako da kad je ostao, rastavljeno sam se već dogovorio, a onda se vlasnik promijenio i shvatio sam i znao sam da Mandarić neće nikad mene uzeti. Žao mi je jer sam jako želio. Tako da je to laž. Ja bi još platio da sam došao. Takrat ste imeli vizijo, tako ste dejali, da bi poslali Olimpijo v boj, kako naj rečem, vojno z razbojnikom Zahovićem. Nisam pežorativno rekao. To ste pozitivno. Pa da, to sam pozitivno rekao. On je uistinu napravio za slovenski nogomet jako, jako puno i mislim da mu se treba čestitati. I kamo sreća da Slovenija ima malo više Zahovića. Ali spremljate slovensko ligo, kako gledate na potencijal, razvoj in talente? Pa čujte, slovenska liga je vrlo jaka. Ona ništa nije slabija od Hrvatske, u to sam siguran. Koliko će neki klub biti jako uspješan ili manje uspješan, ovisi o materijalnoj moći, jer bez materijalne moći je vrlo teško. Da li će Mandarić otvoriti kesu i tako ugroziti tradicionalnu dominaciju Maribora, to ovisi o njemu. Zdaj še eno zadnjih vprašanj. Na Hrvaškem deluje kar nekaj slovenskih nogometnih trenerjev. Pušnik in Kek. Kako pa komentirate, kaj sta one dva storila za hrvaški nogomet? Pa oba dvojica su svako na svoj način jako uspješni. Kek, obzirom da već tako dugo traje, on je potvrdio svoju višestruku kvalitetu. On je u hrvatski nogomet donio jedan dijalog gospodski. On izuzetno dobro vodi Rijeku. Ima sreću da je iza njega jedan veliki predsjednik. I bilo kako nadareni trener ne može egzistirati ako iza sebe nema predsjednika. Evo ovaj slučaj sa Kranjčarem. Kranjčar je isto tako veliki trener. Ali Mamiću se ne sviđa i on preko noći je nešto loše sanja o njemu i sutra ga tera. To je apsurd. Aleksandar Čeferin je postal predsednik UEFA. Kako vi komentirate to, da je postal vodilni mož nogometa? To je uistinu jedna velika stvar, ne samo za Sloveniju, nego za nas svi. Da je jedan tako nadareni čovjek postao prvi čovjek te institucije što se zove UEFA, možemo svi biti ponosni i siguran sam da će on u okvirima regularnog pomoć i vama i Hrvatima i Makedoncima i Srbima, jer on ima uvid u velike talente koji se tu rađaju i u veliku neimaštinu koja ih sprečava da do kraja afirmiraju svoj talent. On u ovim infrastrukturama i u načinu, obzirom da ima jednu veliku moć, veliki kapital, on može itekako nam pomoći i ja sam sretan da je jedan naš čovjek došao na tako visoku funkciju. Najlepša hvala, gospodin Blažević.
Jel može samo jedno stvar?